Po ledu i snegu koji ne prestaje da pada, u 20 km od Knjaževca udaljen Beli Potok stigle su ekipe zdravstvenih radnika sa najneophodnijim lekovima. Situacija na terenu je takva da su to mahom stari ljudi, preko 60 godina, oni su na hroničnoj terapiji i ono što je njima najpotrebnije su lekovi. Sa nama, znači, na terenu nosimo i lekove, tako da odmah im izdajemo te lekove, tako da nemaju potrebe dolaze do grada. Belopotočani, koji su već 10 dana bez struje i telefona, gotovo odsečeni od sveta, svaku pomoć dočekali su sa radošću, posebnu onu koja dolazi od ljudi u belim mantilima. Puno mi hvala, budete živi. Mnogo znači, prošli put nije bio, ali mnogo znači što, pošto smo mi stari, ne možda idemo do Knjaževaca. I to nam puno znači. Kada bi bilo to stalno tako, onda bi bilo fino. Struja 10 dana nema, pa živem se. U tmoćoravi još više ćoravemo. Lekari ni dobri, zlatni su kad dojdu kod nas starci, ovde da se saplitamo i da im dostavljamo. Lekari kažu da se u selima Knjaževačke opštine redovno prati i epidemiološka situacija. Pratimo epidemiološku situaciju u nekim selima, konkretno u selu gde smo danas, Belom Potoku, situacija je dobra, međutim u nekim selima zbog nedostatka struje, pumpe za vodu preko kojih radi vodovod ne rade, tako da je došlo do pojave nekih stomačnih virusa. Lekovi su odnešeni, te da kažem najugroženiji pacijenti su zbrinuti. Zdravstvenu negu stanovništvu u selima koja nemaju električnu energiju i neophodne lekove obezbedila je opština Knjaževac u saradnji sa zdravstvenim centrom, a lekare će biti na terenu sve dok za to bude bilo potrebe.